lijepi i pošteni, lipan pozdrav iz Gradišta. Pozvala nas Marica Androševa na divan, voje ona, vaj vrag. Kad se kod nje nešto događa, odmah ulaza telefon i zove mene u Vinkovci i kaže, ajde kreni, kod mene će biti ovako lipo. Pa tako me pozvala, jel tako Marice? Do. Da dođem na divan, evo tu i Đuke, gdje je Đuka, tu je Marica, pa kad se kumovi, jel? Što ti na divanu među nama? Pa popravljam nešto, neće da ide, nije podmazano. I svidio ti, ne? Nema masti. E, Đuka, ali ja svinje, svinje su nam jako. Šta? Nisu žirovane, pa onda nema masti. Aha, ja sam čula da tebe uvijek tako ovaj zovu na divan. Ovo zovu? Iskrivečki i neskrivečki. Ne znam ja zašto, Đuka. Pa ne znam, nije. Ja. Ovo im je lipo samo. Ne znam ja, jel, kratice? A ti si ga pozvala da ti popravlja. Da, pa kako ću sama. Ja. Ne mogu ni tako sama. Moram uvijek neku pomoć tražiti. I to uvijek od muški, neću od ženski. Svidio, ti poznaš pa ti. Pa ženske ne znaju. Ne, pa da, e, Đukaj, ti se sviđaju moje korake. Pa jesu, tu su nešto tanke. Ne, nisam ti to rekao. Ne, nego šta, mustra ne valja. Da, to mi je napravila Mara Novakova iz Vinkovci. Kaže, evo ti da imaš, neka se vidi kako su lipe Vinkovačka riblja kosa. Svi u njega, ja kažem, su lipe, on mora... Jesu, pa da vidim. Jel od... Mora se pokipat kvaliteta. Ali ćeš i ti obući. Pa ako mi bude ta snaša i meni neke naštrikala. E, aj sad da kažemo, Marice, molim. Na divanu se uvijek nešto radi, vazda su žene uvijek u rukama nešto i male, sramota je bilo biti na divanu i samo ovako divanit ko ja. Pa su i meni uvalile ovo, ali ja ću sad i dalje divani. Čekrk, pa vamo je, pa ti, šta ti to se evo, predem vunu, dobro. Predem vunu, pa ću za čarape. Dobro. Trikate ovako, isto gulitama, ko što si ti dobila, vidiš. Kako su nekada u Slavoniji, šokci i šokice, pošišale bi se ovce, vuna bi se uprala, a onda bi se sušila, čuvala bi se, prejela bi se ovako na čekrk, ko što Marica radi u dugim zimskim noćima, odnosno na divanima, jel tako Marica? Da, na divanu. I onda bi se, jel da, kasnije to lijepo fino štrikale bi se štrumfe, odjeća, špenzletama, svašta nešto. Svi bi ovrida neka. Lako vrtit na taj čekr, kako se to radi, Marice, a nije ni novo lako. Pa, ali evo, prvo ćemo Maricino pokazat, ha? Kako to, Marice, pa, eto, radi? Vrtiš, predeš, kunu i udeš, ideš trikati, farbati, e, i eto. Ali vidim da ti nešto jako ovaj paziš vam. Pa mora se paziti, da ne ide debelo, da ne ide... Aha. Da, to evo, bude vidiš, se... malo mi se štitalo, ali evo... Pa da eto, da, kad si ti gledala šta ja divanim, pa, gledala vamo šta radi Đuka i Katica, Nenka tvoja i tako. Da, ali evo tu... Vuna je ovo tvoji ovaca, jel? Da. Vi kakva ti je lipa? Pa da. A? Da, da, lipa je. I koliko imaš vake vune? A, pa imam jednu vreću. Popreli smo već. Aha, aha. I onda? I onda ćemo štikati čarape i farbati i eto. Jel? A jel prvo štrikaš pa ofarbaš ili prvo ofarbaš luna? Pa ofarbaš luna. Ofarbaš luna, jel da? Da, aha, da. Dobro. E, koliko ti je staro ovaj čekar? A, priko 150 godina. Svidla ti to. I koliko je to, od koje je to luna, od koje je to drveta? Sad će reći jasen. Pa nije jasen, ne bi rekla da je jasen lagan, je. Lagan? Pa onda je nešto, jel? Ne znam. Da to sad kažem, ne znam. Da. E, kratice. Nenka, jel da? Ovo isto čekar, što ti radiš? Evo, motam baki pamuk za pokrovce. Ona će stati, veli pa dok još može, da nam izatka još koji za konje, da možemo pokrivati. I evo, pokujni rašin, pa rekali samo da joj namotam na mosture, pa će onda ona to usnivati i dalje raditi to malo starije žene. E, Katice,
A ovo isto čekrt? Da, čekrt. A što najđuka? Pa on ide tako, dođe kod nas, pa nama pomaže, veljako nam se to pokrinata. Znam to, nekakva falit stalno. Nego ovo što on vrti, kako to zove? To je Vitlić. Vitlić? Da. E, a zašto ti služi taj Vitlić? E, tako da mota klinu koja je na kanjurama, kad se isprede, ona motamo na rašak, pa sa raška na Vitlić, pa onda farbamo i onda motamo u klupka i aha, ona se štrika. Aha. E, a šta je ovo, taj konac, koji je to? To je pamuk. Pamuk, da. Jel? Svidio ti to. Pa nema mi samo reći, nekad da ste i vi to nešto napravili, izgojili ili kako? Ne, nismo to. Pa niste, jel? To se može kupiti tako, ali onda ovo drugo sve napravimo. Ni znala koliko je to staro, jel to jasen, ni znala taj čekr, znate li vi? Od jasena. Jel ski je? Nauči, pitaj nenku. Pa eto, ona je starija, ona zna. Pa starije se pita, pa što onda nauči. Da. Ne bude se pametna, nego pa, se ne, pita. Ne. Jel tak, Đuka? Ona je 5 godina starija i onda ona zna. Aha. Nego da ja vama nešto izdivanim. Bili mi kod nje, bačali džubre. Aha. Kaže, ajde, dođe ovdje snimat kod nas i išli mi tamo Đuka i njen sin i tako. I ne može zaustaviti u divanu. Ne može. Rekao, manice moja, pa ti si trebala biti neki advokat. Ona kaže, ne nego spikerica kod ti. Pa eto, vidite. Krasno je prešla. Đuka, ja čula da šti pravi nešto još. Možeš mi pokazati i ispričati iz divani. Hoću. A šta će ti to raditi? A mora neke opanke traljave pokrpati. Jel? Da. A zašto to, ha? Pa probat ću. Onda ću ti ja i svoje cipele koje sam poderala radeć u emisiju i odajiš po sela do nida pokrpaš. A može. Vas vi radite, od vas nikakoga. Vidim ja koris. Nema ništa. Ne. Samo vrte. Samo vrte. Ej, vrte, a ne tamo s naše koje mi smo ovaj stavili pred kameru, čupaju se za kosu i sve se ovako kumaju. Da ne znaju to, nećaju radit. Da. Marice, ti si gotova kad mi odemo? Da. Svašta će ti reći. Da. Hoš opet šišat ovce? Hoću. Kad na proliče? Pa da. Jel? Ko šiša? Đuka? A pa zvaćemo ga u mogu, kako ćemo bez kuma, mora biti... Đuka šiša ovce, Đuka baca džubre. Đuka im popravlja čekrk. Đuka preslicu popravlja. Pa sve. Pa majte. Ko je zašto taj za svašta? Šta duše, što ti te? Se umorila, gledaj. Idem ja u Irene malo, Irena. Eto, dođite. Lipo, moja Irena radi. Još je ovdje ladan, ovaj tronožac, pa moram fino sesti. To morate paziti. Da, Irena vam se udala iz Bošnjaka u Gradište, a jel Bošnjačan ga odmah rišalje, pa to ledo, pa sve ono što ide, jel tak? Eto, tako. Čuj pa Irena, jel? Pa da. Ko je dao ime, mama ili dado? Tetka. Pa jel, da. Mora da je gledala serije neke i filmove, jel? Da. Ej, Irena. Eto. Joj, jedna tamo naviče, iz kujne. Kaže, pokaži mustru, pokaži mustru. Evo, pokazat ćemo mustru, evo. Pa da. Šta radi? Eto, izvlačim žice, kostornja. Strukovanu, jel tako? Mm-hmm. Ko je radio to? E, isto jedna Bošnjakuša. Pa da, kažu da nije bijeli vest, tu su i Bošnjačanke, nema ih, kaže, isto nadaleko. Bošnjakuša. Pa da, jeva. Da. Lako se to uvijek na divanu radi. Katica i njena nenka, eno ih uz čekr sjele, pa su vunu prele, da, pa svašta nešto na pamuk za tkanje. Da. Je, a koliko to... Joj, vidi kako je to lipo, kakva je to fina mrežica. Mm-hmm. Pa da. I koliko to treba da se napravi? Zavisi kako i volju imaš i vremena i treba dosta. A to onda još se šlinga, ni to gotovo kad pa da, pa da. Traljavim. Mm-hmm. Ej, ajde! O, dobro, idem, evo. Paljen Isus! Uvijek, pa jeste mi vridne vas, nisam. Evo malo. Da. Tam stoji i čiri, i oče, neče, ja sve vidim nego kroz nu, drapericu. Pa, moram vidjet ko ima prije, oču vuniti ili neću. Jel? Da. E,
Irena, kažu. Rekli su oni meni, znaš, doće ti napreko puta, Ana, ali ta uvijek kasni. Da, uvijek pa, kasni. Pa kasni, pa eto, dok sam kokoši zatvorila, nek mi lisica odnese tamo, ko zna dok li ću ostati. Da, lisa će ti odnese. A, tila sam obuća rape, kad ja obuću, ona traljava. Sio ti. E, reko, sad neću radit, valj moj posao, idem tu svoju čarapu pokrpat. Kako si krenila, na godinu ćeš, vidiš da si okasnila. Jaj, pa znaš ti djedo ujutru, pa ne idemo mi rano već. Pa da, ogovarali su te, sam da znaš. Jel jesu? Pa sve što ti pre nije. Jaj, pa ništa novoga. Jaj, pa šta si se za ti ušutila? Pa nismo ništa ogovarali, samo sam pitala kad će uspjeti utaknit veće pa doći. To pa eto, vidiš, kaže, rekao. Boji se lisice. Da neće, kak' i kaže lisica, pojes kokoši. Pa, da ti pa znaš ti kakva su jajca poskupila sad. Da, jes, i ja sad, da dozvolim da mi kokoši pojede. Vi kako se ona fino zove, a, nakon pa šukački. Pa tebi da li Irena. Pa što ja mogu kad ja malo imam... Meni je to lipo ime, da se ne bi ko našao uvrijeđen. Meni je to prelipo ime, ali brate... Imam ja ime. Dobro, nema veze, malo se šalim. Kako mi zamirit? Nije ovako. Ano. Oj, kako lipo radi. Joj, znam ja, ona jako voli to. Ja probala to, pa to meni ne ide. Pa ne bi ni niti meni. Ja vidim žicu, niti ja to znam. Ovo je, znači, ajmo reći sad. Izvlačenje žice. Izvlačenje žice, inače ovaj ve se zove... Toledo. Toledo. E, a kakva je razlika Toledo, Rišalje, Šlinga? E, pa Toledo, eto to će se sad opletat noge. Aha. A Rišalje je to ono krupa, rupato krupno. Dobro. A ono šlingano? Rupice. I kažu, to... vidite ovako da je lipo, da je nako da vam se stane dah, e, to su bošnjača. Eto vidiš. Ana je iz Bošnjaka Irena i ona to ovako lipo radi. I tako, uvijek se ovako na divanu nešto radi. Mm-hmm. Vaj vrage gradištanac. Gradištanka od... Prava šokica. Prava gradištanka, nakon smeđe gradištanske, ili tak? Ni smeđe, to je skoro upo sela, nemoj ti mene tamo na kraju ti god. Moramo se malo te našali. Je, Dretvička, kad kažeš Dretvić, to su gradištanci. E, nisam od Dretvića. Nego? Filakova. Da. Kad kažeš Ana Filakova, onda znaju. Ako da. Kažeš Dijena Ana Dretvića, ritko ko će ti kazi. Ana Filakova, ti si stavila tu gljivu, kako vi to tu kažete? Gljivu, gljivu, pa kako hoću zakrpat, ne mogu da. Pa da vode zakrpam jedno za drugo. Pa kako ću dobro, dobro landrala, što bi rekli, pa poderala tu prva. Eto, vidiš, vidiš. Da, eto, sva sreća, imala sam ve druge, pa sam onda njena vukla. Reko, idem ovo pokrpat, kažu, zima će biti još. Da, da. Pa, valja sve se poremetilo, joj, moja. Joj, sve se poremetilo. E, a druga ti Marica, eno vidim, na čekrk vidla si izvlači vunu, pa možda joj, ti da. Pa, to će biti za godinu, ni dve godine, pa nećemo mi to sad. Sad kad dojdu poslovi, joj, nema pa daj, nego veli možda ti da vune, pa možda ćeš imati pa, da možeš ustrikat. Još ako bi bio kakvi komšija da zna štrikat, ja ne štrikam. Ja. Pa nek ti tva... Nek ti Marica oštrika ili njena nenka, neko. Komšija će ti oštrika, komšija. Doće. Da, nu mater. O, Bože, mili. Idem ja sada kod Đuke. Čula ti? Da, pa to je moj nečak. Svi, ajde. Lip ti nečak, moram ti to reći. Idem kod njega. I čestit. I čestit. I čestit. Pa najbolje ga ti grdi sad. A naravno ćeš ga pofaliti. Pa, ako da i moj, pa ako ne valja, ne valja. Ali kad je čestit, onda... E, pa eto, dobro, idem kod čestitog Đuke da pokažem kako se krpaje opanci. Nekada davno, nije kupovo svit, ovako ko danas. Da. Znalo se što je misno, pa što je radno i poradno. I ve moje čarape, da... To bi neko odmah bacio, ne, evo vidi, ja ću lipo to zakrpat i još ću nositi dok je god je zima. E, tako se šparalo. Kad dojde proljeće, lipo ću šupnit, pa ću kupit druge, pa dobro, ću naštrikat. Ano, Filakova mora. Moli. Da tako smo šparali svi. E, naš... ne bi do ovog došlo. E, svi joj ti, a? Malo smo bili rasipi. Rekli su, krpeš kuću drži i to je točno. E, idemo sad vidjeti kakav je krpež na opancima, koji eto, kuću vidiš, drži. Pa, eto. Pa tako je. Jel tako bilo? Pa radno i radno pa. Pa ja sam ovdje najstarija, pa znam, nažalost. E, aj kaži, kako je bilo? Pa radni opanci, to je oni koji su stalno nosili. Je, je. A oni fini sve. Oni na... fini, to su se nosili na misu ili eto ako ide kogod ovaj, u svatove kakve ili nešta. A na svaki dan pokrpani, sam tako. Jo, i čarape, i
Vesta i sve se krpalo. Imalo se onda, imalo se, je se šparalo, čuvalo i ovako radilo. A u zimi se tako sve poradilo, pokrpalo, popravilo. Pa po ljetu se nije imalo kad vadalo je na njivu ići, eto onda se mara i to. Ponekad je moralo val snaša izbače u prodivari. Kaže, nije imalo se kad. Imalo se. Znate, bilo devetero, znači imalo se kad. E, sam još te cire, na komu ovo radiš lipo? Sebi ili ćeš nekome? Radim sebi, više što volim da imam, pa jedan put, valjda će nekom ostati. Lijepo je. Nešto mi zamjeriti, Rena, malo sam se šalila. A stvarno ti je lipo ime, ali morala sam se malo šaliti. Vidi ovo, svi se zovu Ana, Katica, Marica, Đuka. Ima tu i Đice. Bilo je njima teško naučiti. Pa sam čula da su je prozvali Manda. Eta, zato sam ja malo počela se zafrkavati. Ali eto, idem i Đice ovdje, oni krunaju kukuruz i tako. Idem ja sada malo kod Đuke, Đuka me sigurno čeka. Đuka, sad ću ja! Đuka? Da? Jel vidiš ti da sam ja pored tebe? Ne vidiš? Pa vidim ja. A bol te ne haješ? Pa ne mogu. Zauzete su mi ruke. Šta radiš tu sad? Evo pravi neke opanke. Alu Đuka, pa gdje stop krpat, pa gledaj kako si podero to. Pa kada je bilo suvo, pa... Pa znam Đuka, to tolika rupa i ti što krpat. Pa nemam novaca, šta ću? Šta ću ovak i jadan? Jao. He, sedi kakva koža nikakva. Moram od toga od ništa pravit nešto. Pa što nisi našao bolju kožu? Pa nijem. E, Đuka. Da. A kad to sad pokrpaš, hoće to durat? A dudat će. A? Dudat će dok ne pokidam opet. Pa kud ladraš po selu? Pa se... Čula se da ti ideš. Pa... Od kog si čula? Pa briga. Ko ti rekao? Rekla mi ne, snaše tu. Pa znam, Stivana znam. Stivana kaže da si nako. Da, to je vaše normalno da nas ogovara. Pa nisam te ja ogovarala, ne, sam pa pitala dobro. Kaki si, rekla je tvoja tetka kaki si česti, da si dobar, da si vridan, da što će teta govorit o nečaku nego da, to. Da, one su meni rekli, ma da je pustila. Da, ono, drugo su rekli. Da. Kad padne mrak da, i te stvari. Da, ti si ti, kod kog si ti. Da. Ali ja to neću sad pred svitom govorit. Pa ne, moj. E, to je sad, šta je to, peta? Ovo je petu pravi. Ti ko ortoped nameštaš sve da. Šta treba. Kako se kom pokida? Jesi vidio? I meni se pokrdala noga, mogu si moju popraviti. A nije, ne mogu ja nogu, ja mogu samo te papuće tvoje fine. Ne treba nogu, vikati si no, lepe. A mogu bi malo. Ne treba, ajde, kako ćeš sad? Šta je da, to? To je nogara. Nogara, dobro. Sad će metna nogara. To su mene učili da rade šusteri, postolari bi sad rekli po novome, a otkud ti sad to radiš? Pa nema više. Na škrto, ne bi to škrto, platilo. Škrto, ne platilo, a ima se vremena. Zima, ne radi se ništa. Hajde tako onda malo da se zabavim po danu. Onda ajde, pokaži, ajde. Mora nek sere prvo povedi. Pa znam, sve ti si to sve napravio. Čuo si ti da ću ja pitat tebe kak se to radi? Pa je. Da. Dobro, povadiš eksere, malo to, jel da očistiš? Malo očistim. Dobro. Onda metnem tu fleku. Tu fleku, ajde, koju si izrezao iz kože, makar kake. Da. I? E, sad ti trebala držati tu eksera, a ja tucat. A ne me po prstima? Neću. Ako me raspališ po prstima, ja ću uzeti pa ću tebe po sred glave. Neki mi mali, čekaj, uzmem veći. Neću to ići tako. E, hoće. Ajde. I to tako, i koliko sad ti eksera ide? Pa ide na svaki centimetar jedan. Samo i tvrda koža, nisam je. Da. E, i tako to, se, jel ti to tako kad je divada, a kažu da te žene vole tako da te zovu tu snaše, pa i popravljaš će krke i tako to, onda doneseš i to pa radiš. Pa kad će krke popravim onda, donesem. Pa to radiš. Pa to radim, pa šta ću, onda će me isterat van ako ne radim. A, reći, ili njima popravljaš opa? Pa popravljam. Uzimaš miru snaža? Da, uzimam. Dobro, koja je to koža? Jel, koja se stavlja? Goveđa, kakav? Ma, pa pita opća te... koža. Pa znam što se, da se ti tu sad bečiš. Pa nije. Zlovino mi odgovori, pa kaži mi, opća koža, onako lipo mi govori. Ha, ja. Ko kad lipo divani bače snaža, ne tako, ovča. Pa,
dobro. Ja sam malo ovako seljački, imam da to ispadne. A, ne zove se džaba džuka. Pa, ne. E, znači na svaki centimetar lice, ne sve biti veliki, jel da? Ne sve. E, a džuka, a šta ako ga probiješ tu pa čovjek... Pa ide to ovdje pa se zavrne. E, pa tako reci. A ne, šta misliš da na ekser ovako peć? E, to onda da boli me. Da. Ako dobro ne zaši. Da, džuka tako uvijek se pokrpa. Onda snaše, kad im to tako bocka i onda me se sjeti. Jaj, gde sve letišo. Onda moraju donijeti ponovno da ja nisam dobro napravio, nisam eksere dobro za. Imaš sam materijal za radit, mali čekić, mal veći, pa mali ekserčić, svega imaš. A svega. E, ali drugima popravljaš i to samo sebi? A samo sebi. Druge kad donesu onda kažu pa nisi dobro, pa ne valja ovo, onda im ne popravim. E, ali samo panke ili hoćeš na svoj cipelu popraviti to? Ako nije jako potraljava. Pa da. Ako je mala rupa onda popravim, ako je velika onda ne. Pa dobro, da. E, a vidi ovdje imaš isto naprijed. Pa to moram skinit, to sam već krpu. Aha. Pa protraljavila se. Isplati se to. Pa samo što je rupa onda i čarapu mi. Da, jel se isplati to sad popravljati? Pa isplati se. Malo ga zavrnem. Valjda snaši svojoj lipe kupiš opake, a ne tako stari praviš. Ovo ide samo meni vaki. Dobro. Ne smijem snaši popravljati. Mora reći novi. Sidija. Ha da. Kad šta bi rekli onda? Kaka ti snaša oda? Oda, makar kaka je. Makar kaka, seksere ima. Vaki mi naki. Vaki mi naki, da. Dobro, kad je malo kod džece tamo, oni krune. E, Đuka, ali ti kako sa mnom divanište, ti ispadaju ekseri. Pa sve sam nešto šeprtljao. Se vidio, pofulaš, udariš sebe po prstu. Ha, da. Kad me tu ne koncentriraš. Ja tebe, bome, ja tebe ne te koncentriram. Ja samo tebe pitam, a to što si ti ne koncentriram, to je tvoj problem. Nego, Đuka, ne znam je li baš lipo ovako da ti to kažem ili nije. Ti i ja smo, jel, malo ono, negdje prije bacali džubre vod kod Marice Andraševe. Aha. Sve ti to meni malo udebljio. Konda si mi se zovu yes, udio? Jesam. Pa ovi divani me ubiš. Sam po divana džubre izvezo, ne radi se ništa, pa moraš malo jest i pit i onda se udebljio. Fino te kotive, sve snaži. Pa vidiš, pa si rekla sad da sam debel. Nisam rekla ti debel, nego elegantno. Konda si mi se malo zaokružio. A i zima nije jako. Hladna pa... E, moj Đuka. Đuka je moj, kako bi rekao Ivica Ćosić, bukvin drusa. E, drusa, da. E, a drusa si, drusi se može svašta. Normalno. I nema ljudnje. Tako drusa. Tako je. E, a da evo ja probam. Jel mora, gdje mi daj već? Već. E. Samo pazi na svoje prste. Ne brini se ti. Hoću i morat onda operirat. Nećeš. E, ali, šta sam ti htjela reći? Ma da ja će lupi, ja ću držati. E, pa da, pa moraš. Pa da. Nešto ti... Pa nisu fino špicasti. E, pa ne mogu probiti. E, a koža je... Devi, sam vidi ti kak ima eksera. Vidi, da pokažem. Vidi to. E, razni fela. Ma razni fela. Razne su i noge. Čujem dobro. E, a... To onda kad kupuješ eksere, onda kažeš da je... Pa kažem, jel treba tanji, deblji... Za kožu. Za kožu, deblju, tanjim, za ženske, za muške, opanke. Hajde, nemoj sada lagati. E, sad lagam. Valjda su ženske od ne znam koje gove... Pa manje, kože. Tanja je koža. Lipša je. No, opanke. Da. Aj, dobro. Ako me lažeš bez obrazaca. Pa evo vidi, jel to sad... Tanko, fin. Pa znam vam... Ali vidi. Ali znam, Đuka, deda ti kaže, dvoje papuča, ovaj radni opanak. Pa i radni opanak je ženski malo fin. Ne smo one u đubre, ne smo one u polje i mora biti tanji. One samo po kući ovdje. E, gle, čekaj da ti kažem, da vidi kako ona je Irena, ostavili sve radni i ovako nas. Jer sutra ćemo biti po selu. Ne, najbaš tako jedna. Ne se smiju.
meni, evo vidi, da krunim kukuruskova džeca. To su Marcine unuke, Ivana, Katarina i mala Mirjana, jel? Jel? Šta radite to? Evo, kunimo kukuruze za konjak. Za konjak kukuruze krunite, dobro. Ajde, lijep. Koliko imate konja, jel? Dvije. Kobile? Vidio, kako se zovu? Lana i Mina. Lana i Mina. E, a ti duže se radiš? Isto krunim za konje. Isto kruniš za konje, Marice? Pa da. Upregla ti djecu. A pa moraj malo na kruni za konje svoje, da imaju šta dat za večeru. Evo puca neko, ko ti to ide? E, pa eto, idu na divan, uvi paljen, evo, vidiš naše dice. Evo, došla malo na divan, mama mi rekla da će biti kod baketete divan, pa evo, ja malo došla. O, pa lipo, ajde, odi Franju, bakmo, što ti to dane o milo? Evo, mama, baš žala malo milosti. Ajde, prođi, zlato, ajde. Vidi kakava mi čestita mama. Jaj, kolača ima, vidi. Ej, da pokažem, svi tu. Ajde, pokaži. Vako poslala mama, kako se zove mama? Jasna. Vidi, kakve smo jasne čestite, svidio. Evo, pite na jabuke u poli. Ha? Evo ti vridna Marice. Pa vidiš kaj je, pa hvala. Pa eto, hvala vašoj mami, kakva je bila vridna. Zašto ona nije došla? Pa da, sad ćete vi baki nešto. Ali ima Marve, mora ranić mi onda, ne stigne. Kad ćete vi baki malo svirati, jel srce? Možemo. Ajde. Pa, stani malo da ispitam dicu malo. Ajde, malo. Dobro. Ne mogu ja s njom. Uf, je teško s njom. I svio ti to. E, moj Franj, ja kažem, ja Franju znam. I vidla ga ja u gradištu. Vićem Franja, Franja. On se okrene pa mi ovako kaže, ja sam Franja. Evo rekao u gradištu, pa si Franjo, a nisi Franja. E, Franjo. Mama ostala doma? Da. Ostala malo da pomiri. Hoće doći vam? Neće? Ne znam. Ne znaš? E sad, a ti? Kako se siti? A ti, dušo moja? Ja, kako ono ime te? Andreja. Andreja. E, sviraš, čujem. Je li Franjo svira? O, nešto malo počeo svirati. A, idem u bolje pjevanje nego ajde. Aha. Prođe. A čula sam da ideš u Županju da učiš tam svira. Idem. A da? Idem. I plešem i pjevam u kristalu svugdje. Išla sam i u Gataliku učit samicu i za 7 dana ja već naučila svira. Kaka si ti to sposobna, svio ti to. Vidiš. U Marice sve neki sposoban da, svi. Vidiš, daj krpa opanke, na krpa čorape, ona fino izvlači, žica radi, rišalje. Vidi da je dica od mali nogu, krune, kukuruze za vrijedni. Malu. Svi ste vi ovdje gradišci vrijedni. Jesi ti po Franji dobio vašem zaštitniku ime? Ne znam. Ne znam. Ja sam rekla vam će biti neki profesor. Ne, ti na njivi bit ništa. Ničeš da stoko. Ne znam, bove. Ne znam, bove, dobra. Marice moja, hvala ti što si me pozvala. Ja tebi malo rano došla, rano popodne, evo sad tek svi dolazi. Da, poranila si joj leto, dobro je, šta sada možemo. Zašto sad nisi rekao, pa neka si, pa neka, trebalo ti doći, nego poradila se, a šta sad ja mogu? Pa eto, kad vidiš svi sad tek dolaže, ponamirljivo. Pa ja nemam šta namiriti tamo Vinkovci, mogu samo sebe namiriti. Pa, da. Eto, svito moj, hvala što ste bili s nama, mi ćemo vam ostati tu u gradištu. Marce, možeš ti kakvu sobu da ja prispavam? Može, ima soba, možeš prispavati. Ne znam, znaš, hoćeš i na obus ići? To se poremetilo, taj vozni red, aha, znaš. Ej, srce, Andreja, reci. I Franjo, ćeš možda mi sad odsvirat? Ma može. Nešto onako što su u gradištu uvijek piva. Ha, što kaže to? Jabuka se, jabuka se. A da stani malo. Reci. Da kažem fino svitu, da ih pozdravim, hoćemo zajedno ja i ti. Ma može. Eto svitu moj, lipo vam pozdrav, ostajte mi zdravi. I veseli bi bili. Ja mi ćemo vam se ponovo, ne znam odakle. Ne znam, ja vam tako idem, pa dio stanem. Pa onda odakle se i ja. Hajde sad. Zapivaj. Jabuka se, jabuka se, oni vas ti daje. E, jabuka se, od milosti daje. Amarama, amarama, koji me draga daš. E, jabuka se,
kako si puno nakrunjila. Da. Hoćeš naranit minu svoju? Ja, više, čekaj da malo zavirimo, a mislimo da je Katarina najviše.